Direktor, evo nas u selu, ali ja bih da kažem u kojoj reč u gradu. Vi ste se u proteklih 15-20 dana, mesec dana, možda i duže, borili se konačno razreše mnoge stvari kada je u pitanju realizacija projekta u Pirotu. Zamena azbestnih cevi, imali ste kuću koja je zastala, što se postava tiče, najavili ministarstvo, najavili prigovore i gde smo u ovom trenutku, vremenski uslovi se polako menjaju. Pa evo, danas smo napokon dobili ugovore za isporuku materijala. Ja sam već rekao da se radi o vrednosti oko 260.000 evra. Danas će s naše strane biti potpisan taj ugovor. Ajde, neka traje ta procedura još 7-8 dana. Ja očekujem da uskoro makar deo materijala bude ovde, a to znači da odmah možemo da počnemo da radimo, jer kada je u Pirotu u pitanju, vodovod će izvoditi radove. Očekujem, znači, za možda nekih 15-ak dana da krenemo sa radovima na zameni azbestne mreže u Pirotu. Najverovatnije će to biti prvo Cerska ulica, ima 9 ulica ukupno koje su, kažem, u našem planu. Verovatno nije realno da ih sve uradimo ovu godinu, jer smo prilično zakasnili i izgubili građevinsku sezonu, ne našom krivicom, ali, kažem, pokušat ćemo makar deo toga da uradimo, a Cerska ulica će biti prva koja se radi. Tako da, očekujemo, evo, kažem, za 15 dana da se pokrenemo s te neke mrtve tačke i da krenemo da radimo. Dakle, onaj zastoj o čemu smo pričali ranije, ste rešili tako da je konačno omogućeno da vi radite. Da li sam dobro razumeo? Vodovod će biti izvođač radova, ali mi nismo imali, znači, nešto što je možda formalnost, ali bez toga ne može, nismo imali ni ugovor o isporuci materijala. Znači, taj ugovor je sada kod mene na stolu, on će danas biti potpisan, kažem, to je taj formalni deo. Eto, uspeli smo možda malo da ubrzamo čitav ovaj proces, nažalost ne možemo da nadoknadimo ovo leto i proleće koje smo izgubili. E sad, što se tiče sredstava, kako će to ići? To ide o vašem trošku ili je projekat to predvideo? To ide o trošku vodovoda. Znači, kao što sam rekao, 260.000 evra materijal će nam biti na raspolaganju, ali svi zemljani radovi i radovi na montaži će snositi vodovod. To jeste finansijsko opterećenje za vodovod, ali smo smatrali da je tako bolje nego da nam opet dođe neko vodoprivredno preduzeće iz Ćuprije koje je napravilo haos u sistemu, nije završilo posao, pa smo opet na kraju mi morali da radimo. Znači, procena je da bez obzira na ovaj finansijski trošak, možda malo varedni, da je ipak bolje da to radi vodovod. Dakle, kad stigne materijal, krećete iz Cerske. Upravo tako, to će biti prva ulica od 9 koje su predviđene planom. Zavisi od vremenskih prilika, gledat ćemo da uradimo što više. Sve je teško zemlje Srbije kazati za prekosutra šta će biti, ali kada očekujete početak radova? Pa ja sam vam već rekao, otprilike za 15-ak dana, znači čim nam dođe materijal, makar deo materijala za tu prvu ulicu, mi smo spremni da krenemo i da radimo. Neka procena je da otprilike to možda bude negde oko 15 dana za početak radova.